Veliko pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu i danas ćemo da otvaramo Legendary Chest. Znači ljudi, nadam se nekoj dobre kartici. Sad čekajte, barem, znači volao bi lavu, da, glavu i ovog elektrovizarda. Samo moram da vidim da li snima, sad ako ne snima i ako ga otvorim bit će žešći fail. I ajde da počnemo. Počinjemo sa Silver Chestima. Opa, Goblin Gang upgrade, može. Gold, ja mislim da je ovo lošije. Jeste. Dobro, ajmo još jedan free chest. Executioner! Idemo samo sačekajte malo da smanjim zvukove u igrici. U stvari ne, malo da pojačam još. Tako može. Ajmo punches. Dobro. Epic. I ovo će da upgradeam. I ljudi, otvara se Lumberjack! To ljudi, dobro je, može. Znam da je nađem, može ovako, da ga slikamo, ovako, Lumberjack! Mada nisam njega teo, ali nema veze. Ali dobro ljudi, barem je nova kartica, bolje išta nego ništa. Bacit ćemo umjesto Knighta ovako i otićemo ovako, da napišemo ovako. Čekajte. POZZ za JT. POZZ JT. Ajde, bit ćete u klipu. Ajde, pozdrav za Vuki, samo koji su ušli. Ajde, Kimi, King 23, Vuk, Sava, Tepo Srbija. Ajde neko, ajde. Da mi donitaju, pa može Fireball. Niko neće. Ajmo mi onda ljudi protiv trenera. Da vidimo, samo da probamo Lumberjacka. Meni se jako sviđa kartica, nisam je teo. Znači dobra, lijepa je kartica, ali nisam je teo. Probamo ako Lumberjack klon. Lumberjack klon. Topa! Opa! Dosta hitova. Dobro, ovdje su mi uništili kolte. Ne gubim ništa. Opa ljudi. Gdje je ovaj Lumberjack? Čak bi ga možda i zadržao. Sad ćemo i to Lumberjack. Ajde. Deri! Tako je! Bam! Kako vejako! Čekajte, trenera smo odali, da li da idemo jednu uživu borbu? Ajde, idemo, probamo Lumberjacka. Hoću legendarnu, evo, pozdrav za njega, mada je izišao, ali nema veze, znači dečko želi da dobije legendarnu.
što ne volim. Hog Rider dekovi su... Ljudi, da li da bacim? Želim Lumberjacka da bacim. Ne! Bacit ću Gianta. Wow, jeste, wow, well played, wow. Sad Lumberjack. Ajmo Lumberjack. A ne. A daj, stvarno. To sam neko, mrazim Hog Rider dekove, ali tu sastoji se od Zepa, od Ice Golema, od Cannona i tako puno dobrih kartica koje su protiv mog deka. Ima i Fireball, Archery, level 10. Ljudi, ovu ćemo očigledno da izgubimo. Znao sam. Vidite ljudi, to ne volim, a? Kad ljudi imaju sve što sprečava moj dek, znači bukvalno nemam napad, ne mogu ništa da odrem kad lik ima ono što sprečava moj dek. A vidite, još nije dopustio nijedan damage, pa ne. Sad ću vam tu lepo Fireball. 100%. Skladno će da mi popali Fireball. Ajde Lumberjack. Ne, ovo ćemo da imamo. To žešće. Ali ćemo mi ovo da puknem. To jest ja, ne vi ste odešli. Ja sam grozno. Ajde. Neće da dopustim. Joj, ne. Dobar mi je dekal. 27. Pozdrav za veliki kralj, pozdrav za Sara, pozdrav za World is Basket. Da li da odigram još jednu? Neću. Bez veze padam za trofejima. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. U stvari, ne. Evo pozdrav za Pok. Predlažite mi nešto sa Lumberjackom, neki dek, nešto. I to bi bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!